u Skupštini, kako sama sebe naziva narodnoj, rasprava o setu zakona posvećenih onim srećnicima koji imaju neki kakav takav državni posao. Ministar prvoprivredni, a sada finansijski, na druženju sa američkim firmama u Srbiji najavio mere štednje, a deo se odnosi i na službenike države, maše se manjim platama, a koje inače već godinama rastu tek mic po mic, daleko manje od rasta troškova života tako da se oblak srepnje nadvio nad najmanje 700.000 zaposlenih kod nekog javnog poslodavca. Strah za državni posao dominanta je aktuelna emocija. Nekom ko nije odavde moglo bi se učiniti da upravljači zemljom Srbijom žele strahom da smanje broj zaposlenih evidentno prekobrojnih službenika države. Ali kako proteklih, tako i ove godine Nezabeleženi su slučajevi odlaska sa državnog posla Onog ko nije baš morao Brod se nakrivio, ali niko ne iskače u more Jer je svako svestan šta ga čeka kod gazda A u samostalnom biznisu da se ne spominje Jer se na malima uvek trenira inspekcijska strogoća Sed zakona koji će samozvani narodni poslanici usvojiti Trebalo bi malo i da disciplinuje službenike Uredi i utvrdi ravnomerne parametre parametre nagrađivanja prema stvarnom radu, jer ne mali broj radnih mesta u svim javnim administracijama je počasno karaktera. Pozicije zaslužih za nešto što znaju samo onih koji su ih postavili. E onda možda neko i ode.